Kao što su već najavili, grupa građana Odbranimo Grzu danas je protestvovala ovde na Grzi. Evo da čujemo šta se danas tačno desilo dok mi nismo došli, šta se dešavalo ovde. Pa ništa, ovde na jezeru, na reci Grzi, mi smo postavili tablu upozorenja da ovde nisu dobrodošli investitori koji su spremni da uniše ovu našu lepotu i ovu našu reku, jer mi ovakvu rezervnu nemamo. Tako da smo im sa ovog mesta poručili da bolje da odustanu na vreme, nego da ulaze u problem i sa opštinom i sa nama građanima. Tu su bili planinari koji su vam pružili podršku? Da, naravno, i planinari, i izviđači, svi ljubitelji prirode i svi meštani i izvora i Gornje Mutnice su uz nas i pružaju nam nesrazmernu podršku. Da li se investitor pojavio danas? Pa, mi smo najviše zato se okupili da postavimo table i očekivali smo da će da se pojavi neko sa strane investitora, to čisto da se susretnemo, ali niko, kao što vidite, niko nije došao sa njihove strane. Dobro, sa nama je i Zoran Kojadinović. Zorane, recite na kakvi su dalji planovi? Kao prvo da vam se zahvalim na dolasku. Planovi su sledeći. Mi smo podneli zahtev za obnovu postupka koji je uvažen, tačnije obnova postupka dodeljivanja građevinske dozvole od strane opštinskih vlasti i to će da se u što ponedeljak, što utorak već bude finalizirano. Mi ćemo da vas obavestimo o tome, sazvaćemo konferenciju za novinare kada rešenje bude urađeno. Investitor je dužan po tom rešenju apsolutno da obustavi sve, ako hoće. Ako neće, on može da radi, ali je to već idiotizam, jer će njemu građevinska dozvola da bude oborena, što je jasno. Iz mnogo razloga. Priložili smo studiju PMF-a, priložili smo sve, to je poslato Srbija vodama, urbanističko odeljenje je to uvažilo i oni će na osnovu toga, dakle sve smo pisali, sve dopise smo uradili širom Srbije, sva ministarstva, svi inspekcijski nadzori, sve je odrađeno i svi su ukazali na to da je jedini relevantni faktor u tome organ koji je izdao građevinsku dozvolu, a to je u ovom slučaju Paraćinska opština, tačnije urbanizam. I oni su ljudi to videli, nakon što smo i sve te dokaze priložili, da se sve upućuje na organ koji je izdao građevinsku dozvolu, taj organ će i da je poništi. Iz prostog razloga da se jednostavno tako je prirodno. Što znači, on je uradio nešto što nije trebao da uradi, on je udario na Grzu, na našu lepotu, došao je sa strane da nam devastira ovde nešto što mi volimo. Mi smo se ustali da se branimo i mi imamo pravo na to. Hvala Bogu, mi se branimo legalnim sredstvima. Ovim putem želim da vas upozorim da puno ljudi počelo da se predstavlja u ime građana Paraćina i kao branioca Grze. Svako ima pravo da brani na svoj način, ali kogod uzme za shodno da naše dopise predstavlja kao svoje ili u naše ime otkazuje ili poništava neke skupove, kao što je uradio jedan gospodin iz Paraćina koji se meša u sve živo, ja bih vas zamolio da sva pitanja vezano za Grzu i vezano tih dopisa postavljate grupi građana koja je to sve uradila. Mi smo postavili table, piše jasno i glasno ko je to, mi smo to uradili, od početka do kraja grupa građana Odbranimo Grzu. To su ovi ljudi koji vidite ovde i još mnogo drugih ljudi, ali mi svi dajemo izjave koordinisano i mi svi radimo koordinisano. Ovo što se radi, dakle, minira nam se okupljanje, danas zovu televizije, N1 zove, RTS zove, svi zovu i kažu, znate šta, nama je javljeno da je otkazan skup. Ja ne znam ko je, uredno je skup prijavljen, prijavio ga jedan od naših članova, od 12, dakle, do 1, evo tačno 1 sat, mi smo završili okupljanje, postavili smo table, to je to. Znači, za sve dalje, ja bih zamolio vaše gledaoce da se obrate isključivo ljudima koji to rade. Mi smo predali peticiju, overili potpise, sakupili je, imate zapisnik gde piše jasno i glasno, imate 6 imena komisije koja je brojala to i mi garantujemo za svaki potpis koji smo predali. Što znači, mi možemo da pričamo o peticiji i niko drugi. Da vidimo i tu tablu gde ste postavili, možemo odmah da snimimo. Imamo jednu tamo i jednu na brani. Ali ovo na brani je avanturistično, to morate da vidite. To nemate kadrove. Eto, toliko za sada sa protesta na Grzu. Dođite drugu tablu. Ima tabla, naravno.